Zvanično je počelo, sve je prštalo kako i na ovoj ceremoniji na otvaranja, ali takođe i na prvoj utakmici Ekvador 2-0 protiv Katara, ali možemo da pričamo i o toj utakmici, ali čini se da je malo utisak nekako ta ceremonija otvaranja dosta izazvala polemike u javnosti. Kako se vama činilo i to što se desilo na ceremoniji otvaranja i ova prva utakmica? Pa utakmica kao utakmica je bila malo tužna. Ekvador je daleko bolja ekipa. Bolje igraju, brži, ovi su, što bi rekli, klinci, indijanci, ali samo otvaranje je bilo, po mene nije bilo na nivou koji treba biti. To mnogi kažu. E sad, sad sam pričali sa kolegom, sa novcom sa neke stvari ne mogu baš da sve rešiti, tako da... Bilo je svega, a na kraju nekako ničega, ne? Jeste, baš tako, baš... Ali kako vam deluje sad ovo, kad ste gledali utakmicu pred poslednjom i sad videli ste takođe da je dosta navijača na stadionu napustilo taj stadion već posle prvog poluvremena i čini se ta kultura navijenja, makar u Kataru, da nije baš na zavidnom nivou? Što se kulture tiče, kulturni su, to ne možemo da im osporimo, ali evo, sa tribina se čulo Queremo cerveza, Ekvadorci su tražili pivo. Meni je nezamislivo, izveštavao sam sa poslednja 4 svetska prvenstva, bio sam pomalo tužan što neću ići na peto. Sad kad sam vidio ove slike sa uvodnog meča, bolje što nisam, jer ono je stvarno promašaj, FIFA će okajavati ove grehe decenijama koji slede. Ovo što su radili sa domaćinstvom, Kataru sve u redu. Treba dati Kataru da se bude domaćin svetskog prvenstva u sukolarstvu. To im je tradicija, sve u redu. Ali fudbal kad je u pitanju, to je nešto što nadilazi interese pojedinačne zemlje. To je planetarna stvar i najbolji fudbaleri sveta zaslužuju da budu u ambijentu kakav dolikuje. Znači, jedan jako loš utisak sa otvaranja. Nadam se da će nas ove utakmice koje predstoje malo, da će nam malo odvratiti misli. Hoćemo da kažemo šta se danas igra? Pa znamo šta se danas igra. Englezi igraju protiv Irana i tu će Skočić, hrvatski trener, pokušati da napravi jedno od najvećih iznenađenja posle Severne Koreje. Nešto mi govori da Englezi nešto im slabo ide. U poslednje 4 meča nisu imali pobedu. Oslanjaju se isključivo na prekide. Naravno, ne govorim da će biti iznenađenja 1-1, ali ako negde danas može da bude iznenađenja, prvi neki favorit koji bi mogo da se oklizne, po meni su to Englezi, pa ćemo da vidimo. Sjedinjene Države, Wales? Pa ništa. Kapetan Amerika, Kristijan Pulišić, čovek koji učestvovao u 19 od poslednje 23 gola SAD-a, znači ako njega zaustave, Velšani imaju šanse. Wales prvi put posle 58. Tu se ne može očekivati, Bog zna kakav lepršav fudbal po meni. I na kraju Holandija će da masakrira Holandija, Senegal, da. Pa ne, Senegal je bez sumnje najjača afrička ekipa. Jeste, ali nema Manea. Nema Manea, tako da Ibrahima Sar, on je jedini ostao usamljen u špicu. Međutim, Gakpo Holandjanin, to je jedna mlada zvezda, PSV Eindhoven, obratite pažnju na njega. Već od danas bi mogao da krene putem Edera Valencije kada je u pitanju trka za najboljeg strelca svetskog prvenstva, pošto ne igra Depay, tako da će on biti sigurna opcija. To je neki kratki rezime za gledalce. Dobra, je li nam je ova utakmica Senegal u Holandiji najzanimljivija danas? Jeste, bit će dobra utakmica. Biće dobra utakmica. Moguće to biti da će biti iznenađenje. Ja mislim da će biti dobar fudbal. Da, to je najbolja utakmica danas, definitivno, najizvesnija. Ali mislim da Holanđani to manje će da se muče nego Englezi sa Iranom. Kao što smo se mi mučili sa Iranom u 98. Francuskoj, znamo da nije bilo na bukvalno. Hoćemo da pričamo malo o nama. Evo, naši momci odradili su taj prvi trening u Dohi i ono što raduje je sigurno što Aleksandar Mitrović je trenirao. Pa jeste, mi smo već u finalu. Dobro, mi to uvek tako, mi pucamo na visoko. To dobro ili loše? Ja sam veličanice, bit ću kratak. Veliki uspeh doći među 32, pričao sam sa kolegom malo pre. Mi smo već napravili uspeh. Šta god bude sad dalje, to je... A to što naši momci kažu, ma imamo mi osjećaj, dogurat ćemo daleko. Pixi kaže, mene samo zanima završnicu. Ne mogu budem gradonačelnik New Yorka. Bilo je teško. Dakle, treba biti realan. Mi imamo dobar tim, korektan, ali Brazile. Švajcarska. I Kamerun je dobra ekipa isto. Tako da imamo tešku grupu. Da prođemo grupu, za mene to je finale. Pa bukvalno. Tako. Ja sam sretan što sam došao tu među 32 ekipe, a dalje šta bude to... Sve plus. Negde iz ovog odgovora... Ja se izvinjam, iz prve ruke zna, jer naš udarni napadački tandem Mitrović-Vlahović je upravo se afirmisao u Partizanu. Živković, Milenković, Pavlović, tako da... Ako neko zna koji su potencijali, to svakako zna Dragan Đurić. Tako da, eto, ta generacija, kad je to bilo, kad su oni počinjeli Partizanu, 10 godina, možda malo jače? Jače. Pre
13-12 godina. A ovo im je sada vrhunac karijere. Da, sad je vrhunac. Sad što pruže, to je. Sam teško je. Imao tešku grupu. Teška grupa. Mi nisam svesni toga. Euforija je velika u Srbiji i svi misle da možemo. Možemo. Imamo želje. Želja je jedna, stvarnost je druga. Dobro, kad smo pobedili Portugal, onda je se negde to u atmosferi osetilo kao veliki uspeh i mislili smo da smo sada na nekim višim visinama nego što je to bilo ranije. Da, ja se nadam. Ja sam pričao malo pre. Pixi ima sreću u Italiji. Italičan, veliki igrač bio. Dobar trener. Motivator dobar, ali treba biti realan. Da je Bože, ali ja ponavljam ponovo, uspeh je biti među 32 ekipe na svjetskom prvenstvu. Sam odlazak tamo za nas je to finale. Eto, treba budemo realni. Niste nešto mnogo optimistični, čini mi se. E, vas nisu obradovali ove igre, ove iz Ligi Nacija, na primjer? A to sve neozbiljne ekipe. Neozbiljne. Za ovu našu grupu su neozbiljne ekipe. Dobro. Malo optimizma da ubacimo, ali evo, pazite, gledam sad ovaj dodatak specijal kurira i najomiljenije strane su mi ove sa kosturom takmičenja. Pođimo od toga, pa naravno, da budemo drugi, ajde. To je neki optimističan, realan domet iza Brazila. Idemo nas prvog iz grupe H. Portugal, Urugvaj, Gana, Južna Koreja. Mina do mine. Mislim, jesmo mi dobili Portugal, jeste da im ne igra Diogo Jota i sve u redu. Možda ne bude prvi u grupi Portugal, ali uopšte se ne bih šalio. Međutim, što kaže gospodin Đurić, mi ako prođemo grupu, nama je svaka sljedeća utakmica duplo lakša nego ove tri u grupi. Nema što da izgubiš. Nastavit ćemo razgovor o svemu tome, ali koje su to važne informacije koje možda treba da znaju svi koji planiraju da putuju u Katar na Mundijal, to ćemo čuti od naše kolege Dejana Ignjatovića, pa nastavljamo razgovor u studiju. Više od 1,2 miliona navijača iz celog sveta boraviće u Kataru tokom ovog 22. svetskog prvenstva u fudbalu. Među njima bit će i 10.000 navijača iz Srbije. Ukoliko planirate da dođete u Katar, odnosno Dohu, onda je neophodno da znate neke servisne informacije i kako izgleda život u ovoj arapskoj zemlji. Ukoliko planirate da doputujete, onda vam je pre svega neophodna Haja viza. Bez nje vam neće dozvoliti ni da poletite ka Kataru. Sa druge strane, Haja kartica vam mnogo olakšava boravak ovde. Ako i pomišljate da možda uzmete katarsko državljanstvo kad dođete ovde, zaboravite u startu na to. Nemoguće ga je dobiti. A žene, ako se udaju za strance, gube privilegije poput one da dobiju 100.000 dolara za brak sa Katarcem ili pola para za kupovinu kuće. Ako ste rešili pitanje Haje, onda vam je preporuka da nigde po Dohi ne mrdate bez vode, peškira i pokrivala za glavu. Bilo da je u pitanju kačket, šešir ili marama. Dnevne temperature su nešto iznad 30 stepeni, ali okruženi betonom i peskom imate utisak da je to mnogo više. Takođe, visoka je vlažnost vazduha, preko 70%. Oni koji imaju određenih zdravstvenih problema treba da povedu računa o tome da su sve zatvorene prostorije, uključujući metro stanice, tržne centre, restorane, klimatizovani. Nije prijatno kada u sekundi dođete na 15 do 20 stepeni više ili manje. Kada smo pomenuli vodu, flašica od pola litra u marketima košta 1 rijal, što je nešto više od 30 dinara. Međutim, ti marketi se nalaze po obodima grada, ali u samom gradu gde se nalaze skupoceni tržni centri i restorani, tu ćete vodu platiti nekoliko puta više, čak i po 2,5 do 3 evra. Treba napomenuti da Katar nema ni jednu slatkovodnu reku. Samim tim moraju morsku vodu da desalinizuju i to je u stvari uzrok zašto je ovde voda skuplja nego gorivo. Naravno, Katar kao neko ko ima velike izvore nafte, ovde jeftino naplaćuje naftu, pa tako litar košta otprilike 50 centi. Inače, jedino sredstvo za plaćanje je rijal. 1 evro je 3,5 rijala, a dolar 3,64 rijala. Moguće je naravno plaćanje karticom uz određenu proviziju. Ukoliko želite da razmenite keš u banci, morat ćete da se naoružate strpljenja, jer procedura traje najmanje 15 minuta. Pored toga što vam skeniraju Haja vizu i pasoš, a onda upoređuju podatke, moraju da popune upitnik gde vas pitaju kao na pasoškoj kontroli. Gde ste odseli za vreme boravka u Kataru, kojim povodom ste tu, do kada ostajete i sl.
Kada je hrana u pitanju, ovde vam je sve dostupno, naravno po određenim cenama. I te cene izuzetno variraju. Zašto? Zato što Katar nema svoju hranu. Pustinska zemlja ne proizvode ništa, sve uvoze. Tako smo ovde videli i da se prodaju jabuke iz Srbije. Za Kurir iz Dohe, Dejan Ignjatović. E pa dobro, čuli smo izveštaj naša. Šta nam napriča čovjek, dobro je što ne idemo. Umrli bismo od žeđe. A što da, evo, pazi, Pixi kaže sanjam Srbiju u polufinalu. Pa kako da se ne ode? Pa što kaže gospodin Đurić, niko nema prava da nam zabrani da sanjamo. Ajde, u stvari, daj da budemo malo optimistični, stvarno. Ajde, to smo ovako, stvarno, nešto smo baš negativno krenuli ovog jutra, pa držalo nas neko bolje raspoloženje prethodnih nedelja. Koji bre Brazil? Dobro, da, za one koje ne znaju, ja sam siguran da ih ima jako malo. Četvrtak, 20 sati, Srbija-Brazil. Jel može Pixi tu malo nešto da iznenadi ili se otprilike sve zna? Zna se ekipa. Pa bilo bi dobro da iznenada, samo čime će iznenaditi. Zna se ekipa. Pričali smo o taktici pre neki dan. Što kažete vi, spori smo malo pozadi. Znači dva zadnje vezna morat će... To je našta veći problem po meni. Dobro, ali kažu i Brazilci su malo spori na štoperu. De spori? Ne možemo se porediti za njim. Nije, Thiago Silva. Ne može se kaži da je brz. Malo je mlađi od nas dvojice. Dobro, ali ima takvo iskustvo da Silva... Dobro, ima i metar. Ima i mitra. Dobro, ali ima neke informacije koje su bile u medijima da su, makar prema onome što su brazilski mediji pisali do duše, da Brazilci najviše se plaše Mitrovića i u stvari te igre iz prekida. Pitanje da li će biti prekida, to je... A pitanje, kod vas je od jutra sve nešto pitanje. Zato što znam šta je Brazil. Čovek je ekspert, pitate njega šta je Brazil. Brazil je opasna ekipa. A mislite da možda neće biti kalkulacije? Da oni malo prištede, da se ne troše u grupi? Samo pitanje njihovo raspoloženje. Šta one hoće u prvoj utakmici? To je pitanje, to je naša sreća. Nešto sreća što imamo Pixija koji zna napali te klince, što kažu uličari naš. Zna i napali, ali Brazil je opasna ekipa. Dobro, ma možemo mi. Dobro, ali sjetimo se mi. Ja se sjećam, ono je bilo i Srbija, Nemačka isto, pa Nemci su kao opasna ekipa, pa... Pa iznenadimo. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Vidimo se, pa vrlo verovatno i sutra, Milane, jel? Vrlo verovatno, da. Da komentarišemo sve najnovije vesti. Hvala vam mnogo. Hvala vama. A sada za kraj, Novak Đoković nije prvi, ali je najjači. Pobedio je Kaspera Ruda, osvojio završni Masters turnir i stigao Rodžera Federera. U Torinu je bio Vuk Brajović, naš teniski analitičar i saradnik Adria Media Grupe. Pa da čujemo izveštaj. Novak Đoković je večeras u Torinu ispisao još jednu zlatnu stranicu istorije belog sporta. U veoma kvalitetnom meču pobedio je treći igrača sveta, Norvežanina Kaspera Ruda, u njihovom četvrtom međusobnom dosadašnjem susretu i po šesti put podigao trofej završnog Mastersa ATP sezone. Time se naš ast izjednačio sa legendarnim Rodžerom Federerom po broju osvojenih trofeja na završnom Mastersu, a ono što je još važnije, nagovestio je sjajnu narednu sezonu koja će srećom početi, kako smo i navikli, puno godina do sada, nastupima u Australiji. Pre svega na turniru u Adelaidu, a zatim na njemu omiljenom Australian Openu u Melbourneu. Grand Slamu na kome je do sada 9 puta podizao trofej pobednika. Đoković i njegov tim su više puta tokom boravka u Torinu istakli da se forma diže, da je sve u najboljem redu, da postoji velika glad za pobjedama i za nastupima, za dalje susrete sa svojim najvećim rivalima i da će naredna sezona biti pravi test i pravi izazov za ove tvrdnje. Nadamo se da će biti tako, a po svemu viđenom iz Torina imamo dobre razloge da budemo optimistični u pogledu ovih ishoda. Za Kurir televiziju iz Torina, iz Pale Altitur, Vuk Brajović.